Dobar dan, hvala na prilici što mogu da vam se obratim. Malo ću se potruditi, nemojte puno da se smijete. Dragi prijatelji, čest i zadovoljstvo mi je da ve pozdravam vo ime na vragotenite i učenicite vo učenički od Centar Belgrad. Naša domijada je završena pred 15 dena i sme premnogu zadovoljni od rezultatitije koji gi postignaje našite učenici. Isto vi posakuvame i vas da dadete se najdobro od sebe za vaši od dom, za vaši od grad i za vašata država. Drago mi je što smo ovde i što imame prilika da sorabutovame i da razmenuvame profesionalni iskustvo. Da znate deka vo nas imate iskreni prijatelji i nekoj na koga sekogaš možete da se potprete. Živeli!